Hop, hop, hop. Jel snimat, jesmo u programu? Upravo se, dakle, i sa interventne policije u svađi sa, dakle, predstavnicima opozicije i sa aktivistima. Predstavnici opozicije, aktivisti su pokušali da uđu iza ovih vrata gde se nalazio centar i u kojem ih isprečila, su koji isprečili upravo predstavnici interventne policije. Malo pre, ja koliko sam ja mogla da vidim, mogla da dođu, je došlo i do fizičkog obračuna. Evo, upravo, možete da vidite. Oni se upravo predaju policiji da ih uhapse. Dok su druge strane, aktivisti odzvikuju da ih puste unutra. Ni ja i dalje ne znam šta se to tačno dešava iz ovih vrata. Poslednji put su se gledala iz vrata. Aha, evo to fizički obračun, šetan. Možemo da vidimo Boru Novakovića, bivšeg gradonačelnika i kandidata za odbornika. Upravo interventna policija, ok, mora sad isto se pomeri, pošto ovo nije bezbedno, to je interventna policija baš nasilno gura, policija, ali u pitanju je zaista međusobno guranje, gurio se sa svih strana. Poslednji put, dakle, kad sam provirila iza ovih vrata, mogla sam da vidim da su ljudi sa tog centra ustali. Aha, ok, ok. Ovo je potpuno zloupotreba javnih resursa. Znači, politička stranka koristi javno preduzeće, u ovom slučaju Sajam, da bi smestila svoje političke kapacitete i zloupotrebljavajući prostor koji ne može da služi političkim svrhama, pogotovo ne da pozivaju na osnovu duplih spiskova, na osnovu biračkog spiska koji ne smiju da imaju, ovde sada pozivaju, dakle, ljude da izađu i glasaju. Znači, dve stvari. Ne može javno preduzeće i prostor javnog preduzeća da bude mesto koje zloupotrebljava politička stranka tokom glasanja. Pod jedan. Pod dva, ono što oni drže u rukama nisu kapilarni glasovi, njihovi sigurni glasovi. Oni drže dupli spisak, drže birački spisak i pozivaju redom sve Novosađane. Novosađani u prethodnih 5 dana svako je dobio poziv iz centrale, iz njihovog izbornog štaba, gde su se predstavili kao SNS i pozvali ih da glasaju sa SNS. Ovo je protuzakonito što oni rade. A policija, umesto da štiti nas koji se borimo protiv nezakonitih postupaka, stala je ovde. Meni je žao ovih ljudi. Oni su dobili nalog od starešine i nemaju pojma šta se ovde događa. I poslednje što želimo je da ugrazimo te ljude u plavim uniformama, jer oni pokušavaju za tu svoju skromnu i malu platu da rade svoj posao korektno. Ali mi ne možemo ovo više da trpimo. Dakle, ovde na ovom mestu se odlučuje sudbina novosadskih izbora. Skrećem pažnju na najdelikatniji moment. Ovde je, znači, call center SNS-a, a u isti mah ovde je gradska izborna komisija. U isti mah ovde će biti donošen materijal u džakovima. Kako na istom mestu mogu da se broje glasovi koje treba da radi GIK, kako na istom mestu mogu da se odlažu materijali, a na tom istom mestu ilegalno SNS na osnovu duplih biračkih spiskova zove pristalice, i ne samo svoje pristalice, nego sve građane Novog Sada. Ovo ne može! Ovde Novi Sad!
ili pobeđuje ili pada. Pozivam Novosađane da dođu i da sprečimo krađu. Unutra nam kradu život. Unutra se krade život jedne mlade osobe. Nećete više imati mladosti u Srbiji. Odbranite volju građana. Zašto ste tu? Ljudi! Zašto ste tu? Pa ne smete u oči da me pogledate. U oči ne smete da me pogledate. Čija ste vi policija? Jel za šaku para? Zašta? Evo, upravo možemo da vidimo da beže sa kutijama i sa opremom, dakle, koje je bila korištena u navodu za kraj koncentra, da smo mogli da vidimo. Malo pre smo, dakle, mogli da vidimo da bukvalno istrčavaju, nose maske na licima, kako ne bi bili, kako ih ne bi mogli prepoznati. Pobegli su sa te strane, znači nema šta, sad smo videli kako su izašli napolje sa te strane. Evo, upravo vidimo da zaključavaju ulazna vrata, glavna vrata od sajma. Dobro, znači da smo ih sprečili. Sprečili smo ih u jednoj izbornoj krađi. Zaista ovde prekinuto nešto na šta su reagovali opozicionari i uspeli smo